ja razumem reality, igrače, sve to stoji. Ali da takav cilj imaju, toliko mi je to gadno i odvratno. Toliko mi je to gadno i odvratno kad vidim šta je cilj. Ljigavi su mi previše. U svakom realitiju to ima. To uvek ima neko kome tako nešto, ne zadatak, ali uloga. Ali to za mene jako... Bez njih isto ne bi bilo smisla, znaš? Da, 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 ali to je meni nekako... mnogo na... Pa kaže, samo za gruju. Za tako. Crveni su karavini. Idemo tako da dugo se, smo da se držali, ponižavamo, da izgovaramo onakve reči. Tek će biti, ali tu se ne daj. Nemoj da zvoniš, ili nema potreba. Znaš koliko sam je njih hvala? Tako sam je kao manje, onako kao fan. Tako kad sam je gledala, kako smo bili slatki onako preko TV-a, kako smo bili u... sve. I baš mi je bilo drago onako da ih vidim nekad zajedno tako, jer se drugačije mnogo predstavljaju. Na YouTube-u, na Instagramu, na sve, znaš? Da? A ja tu ništa ne znam. Ja sam kao manja gledala njih. Kao što sam gledala... Ja tu ništa nisam gledala, majko mi nikad... Ja nisam gledala konstantno na TV-u, nego onako, znaš, to posebno na YouTube-u, oni što izlaze i sve. Meni je to bilo slatko, onako, i... Nisam znala da toliko zlo postoji njima, ali stvarno zlo. I onda kad sam ih videla uživo, tako sam se razočarala, što uopšte nije, uopšte se ne predstavljaju tako. Un pogotovo. Toliko njigav i odvratan. Da ja i dalje nisam svesna toga. Da li je moguće, koliko puta tako kad slušam šta pričaju, ja setim šta sam ja gledala, kako sam za... Ali ja to nisam kad gledala i sad ono pokušavam iz tvoje glave koje si tako doživljavala. Naprimjer, možda, ja sam, nisam gledala nikad te kao ljubavne parove ili mislim to. Meni to je bilo zanimljivo. Sjećam se kad sam ulazila u farmu, znaš kao ulaziš gdje su neka kao imena, neki pevači, ne misliš da su oni kao nešto, neke zvijezde. I onda uđeš i razočaraš se, najstrašnije. Ja kad sam ulazila, meni je bilo drago što sam ja čula, znaš, kao upoznat ću ih, znam kakvi su, znam. I ja sam iz poštovanja, kad sam ih vidio, mislim da sam upoznala u prvoj drugi. Ja sam prišla, pozdravila sam se, toliko mi bilo drago. To veče su bili okej pre mene. Posle toga, kad sam čula onakve od nje, takve reči, takve, to izražavanje. A i to sam i ja mislim, Mesu rekla da si, ono kad si rekla ima za sve, pravo si bila. Kako god to shvatili i šta god shvatili što se tiče toga, upravo si. E, sad što su se oni pronašli za jednu određenu stvar, to nije naša stvar. Ali bila si realna. To baš... Ja mislim da sve... Tek sad ono kapiram iz tvojih očiju, ono kao devojčica koja je to gledala, doživljavala na neki način, ušla kao da upoznaš i onda razočarala. Znaš, bilo mi je drago, razmišljam da sam videla, znaš, tu na YouTube vlogove uglavnom, dobrota se neka videla, ta neka ljubaznost. Sve pre nego što smo ušli u studijane, ovako sve nešto. Baš ono... Briga ti, ti teraj pravi svoju priču. Nema ništa lepše nego ljubavna priča. Samo da je prava, a vidim da kod vas bit će to sve. Naravno, pa čekaj da mjesec, dva, to jednostavno tek tad može da se pokaže. Da, e sad jedino što si ti pored profila momka, gdje će biti, vidiš kako je već mašina, turbulenta. A ja baš ja njemu kažem, ja njega uopšte nisam u trećoj sezoni, uopšte nisam ja njega gledala. Ja nikad njega zapravo, ja ne znam kako izgleda njegov Instagram profil. I ovaj, uopšte daleko od toga da je bilo planirano. Nego eto. Ja ne mislim da je planirano, ja nikad to planirano.
znaš, to što se... Ja se vodim... Što govorili, vi ste fake, vi glumite, vi razumite. Meni je drago što ja znam, pre svega, ja znam, desilo se, da kažem, slučajno. I mnogo mi je ono kao lepše. Te slučajne stvari kao se mnogo lepše ovaj dožive nego ove što se, znaš, ono kad planiraš nešto, bit će tako. I ne bude nikad. Meni mnogo drago što mi nismo uopšte planirali to. Mislim, mi, ja. Jedino ćeš morati da naučiš da kad su situacije kao ono što je kad je bilo sa starim, da tako to, kad se ti prestraviš, da tad u tim trenucima nađeš snage, da njega smiruješ i budeš pored njega.